U nastavku programa malo detaljnije o jednom festivalu, o jednom naučnom skupu i tako možemo da kažemo, o kojem sam malo pregovorio. Sutra i preko sutra se održava na Niškom univerzitetu, ali niz pratećih manifestacija, tako možemo da kažemo. U stvari više od mene zna profesor doktor Danijela Zdravić Mihajlović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Profesor umetničke škole, tako? Profesor fakulteta umetnosti u Nišu. Univerziteta. Dobrodošli. Šta nas to sutra očekuje na univerzitetu? Pa ovako, ovo je naš peti jubilarni naučni skup Balkan Art Forum. Kako samo ime kaže, Balkan Art Forum jeste nastao sa okupljanjem umetnika iz zemlje iz okruženja sa idejom razmatranja problema umetnosti i kulture danas. Tako da ćemo mi u naredna dva dana imati puno učesnika iz zemlje, iz inostranstva sa radovima koji tretiraju neko od ovih pitanja. Konkretno tema ovoga skupa jeste umetničko nasleđe, savremeno stvaralaštvo i obrazovanje ukusa. Obrazovanje ukusa, posebno zanimljivo. Tako je, što smo smatrali centralnom temom današnjice i otuda smo se odlučili upravo za ovaj tematski, da kažem, radni naslov za ovogodišnji skup. Koliko mi možemo da kreiramo i utičemo na taj ukus, da li možemo to upravo da svedemo na neko obrazovanje ukusa i vi, i stručne javnosti, i vi profesori fakulteta umetnosti, umetničke škole, mi u medijima, ne možda se pohvalimo u medijima, generalno, mislim da sve, pre svega elektronske medije, da možemo pozitivno da utičemo na kreaciju ukusa. Kako u ovom ludilu, gde u Srbiji šundi neke niske vrednosti dominiraju? Kako se izboriti za pravi ukus? Pa to poslednje je ključno. Kao što ste i sami rekli, ukus kreiraju mediji više nego škola sama i možda neko bliske okruženje, zato što je savremeni čovek, a posebno mlad čovek, prosto bombardovan sadržajima od strane medija, ove ili one vrste. Kada kažemo mediji, mislim pre svega i na internet i na te elektronske, da kažemo, brze medije. Tako je. Bojim se da naše moći nisu velike u tom smislu, jer mi nemamo uticaja na kreiranje TV programa, emisija i brojnih sadržaja koje se emituje putem medija, ali takođe smo smatrali da možemo kao profesori fakulteta, odnosno kao deo univerziteta u Nišu, da iniciramo nekakav skup koji u stvari, kako bih rekla, više ideja druženja i razmene misli o trenutnom stanju u kulturi, u obrazovanju, u umetnosti, mesto za druženje, mesto za prezentaciju i savremene muzike. Ja ću se sada nadovezati na ovo što sam rekla, opet odgovoriti na vaše pitanje. Jedan deo našeg sadržaja jesu sesije, dakle različita predavanja na temu koju sam malo čas pomenula, a drugi deo je umetnički program. Dakle, mi ćemo imati predstavljanje stvaralačkog opusa kompozitora Ivana Brkljačića i Nikosa Harizanosa iz Grčke u petak u 20 časova u našoj sali Fakulteta umetnosti Knjaževačka 2A. E ovako, tu ćemo malo da zastanemo. Dakle, petak, 20 sati, u velikoj sali, to znamo, Knjaževačka 2A, gospodin Micić nam redovno šalje ovaj program za održavanje, program o održavanju svih koncerta, tako da ukoliko želite da pretpostavljate da će biti dovoljno mesta za sve zainteresovane, a uvek se nađe, da čujete i vidite o čemu je tačno reč, eto prilike, petak 20 sati, ulaz je slobodan, i svi su dobrodošli. Tako je. Samo još da dodam da je otvaranje naučnog skupa petog po redu Balkan Art Forum predviđeno za sutra, u petak 6. oktobra u 12 časova u svečanoj sali univerziteta u Nišu ili u velikoj sali univerziteta. I tom prilikom će nam se predstaviti, pored uvodne reči, naravno, rektora, dekana fakulteta, profesora Dragana Žunića, predsednika programskog odbora našeg ovog simpozijuma, imat ćemo gosta iz Rusije, to je Aleksandar Šunkov, rektor Instituta kulture Kemerovo iz Rusije, i Nikos Harizanos, kompozitor iz Atine iz Grčke. Tako da pozivam sve zainteresovane da nas prate i u tom delu, da kažem stručnom. Od 16 časova na Fakultetu umetnosti u Nišu, u prostorijama fakulteta, imat ćemo niz sesija, odnosno dve sesije paralelne sa nizom radova koji su iz oblasti ne samo muzičke umetnosti, već i umetnosti uopšte, pa i kulture. Sve informacije detaljne imate na našem sajtu Fakulteta umetnosti u Nišu.
I dovoljno je samo da odete na Balkan Art Forum i vidjet ćete kompletan program. Dakle, radni deo skupa je u petak popodne od 16 časova na Fakultetu umetnosti i u subotu od 10 časova također na Fakultetu umetnosti, a koncert, odnosno predstavljanje kompozitora, je u petak u 20 časova u Knjaževačkoj 2A. Ono što se tiče osnovne informacije, to znamo. Dakle, sutra svečano otvaranje u sali univerziteta, gosti iz Grčke, odnosno Rusije, njihova predavanja, stručni sastanci, a u petak u 20 sati u sali Fakulteta umetnosti. Tako i je. Jel da, muzički... To može biti interesantno za širu publiku, da kažem. Ulaz je slobodan i svi su dobrodošli. E, sad ćemo mi malo da uđemo u priču i da približimo i da kažemo i otvorimo jedan forum ovde na televiziji Umetnost i kultura danas. Gde smo mi, gde je Evropa, gde je savremeni svet? Kako, profesorka, vi to vidite? Ja mogu da pričam samo delimično o oblasti muzičke umetnosti, zato što na našem fakultetu umetnosti postoje zapravo tri departmana. Mi imamo sada muzičku umetnost, likovnu i primenjenu, nadamo se u nekom trenutku i dramsku, tako da ne bih mogla da kažem nešto šire o, mislim, mogla bih, ali to ne bi bilo moje stručno mišljenje. Što se tiče muzike same, svi smo svesni da postoji jedna tendencija ozbiljnog pada kriterijuma i vrednosti, počev od muzike, ono što smo malo čas spomenuli, svakodnevnih sadržaja, okruženja, dakle onoga što nam se prezentuje putem televizija, uopšte medija. Mislim da moja zapažanja i nekakve statistike i moje istraživanje vezano za estetski doživljaj muzike nije baš zadovoljavajuće. Za mene lično nije. Ja mislim da svi zajedno, između ostalog i ovakvim skupovima, možemo da učinimo više. Meni se čini da, upravo zahvaljujući lokalnim medijima, slika u Nišu je malo drugačija. Za razliku od nekih drugih medija, imamo sada mogućnost da sve to pratimo, pa nemamo tako često prilike da vidimo izveštaje sa nekih događaja gde se prezentuje, predstavlja, kažemo, muzika u pravom smislu te reči, nešto što ima svoju vrednost. U Nišu imamo i plejadu vrsnih umetnika i muzičara i lokalni mediji i naša televizija i ostale koriste svaku priliku za prezentaciju. Sa ponosom mogu da kažem da u toj priči sa Šundom ne učestvuju niški lokalni mediji, niške televizije, jer je njihova muzička koncepcija potpuno drugačija, ali naš udeo gledanosti u odnosu na velike televizije, da, draga profesorka, jako mali, pa ne znam. Ali mislim da u Nišu postoji izuzetna baza, izuzetan broj mladih umetnika koji nađu svoj put i koje Nišlije poznaju. I niz festivala koji doprinose. Evo, nedavno smo imali Konstantinus, pa Nišu ćemo da pomenemo. Pa Nimus, Niške muzičke svečanosti. Pa i vi imate čitavu sezonu koncerata u sali Fakulteta umetnosti. Tako je, sjajnih koncerata. Vaše profesore koje drže časove. Pa smo imali i vrlo često manifestacije. Nedavno, ajde da kažemo, jedan jako posjećaj. Mene je obradovala slika iz Doma vojske gde je Simfonijski orkestar RTS-a izvodi filmsku muziku iz serijala Puna sala. Tako je. Zaista, to su neki momenti, ali to je suviše slabo svetlo za Srbiju. Pa sad su važne dve stvari koje bih ja pomenula. Prvo, ono što sam malo čas rekla, možda smo mi donekle pristrasni, ali rekla bih da možda najmanje važi za Niš, odnosno za ovu sredinu. Ja pratim većinu festivala u gradu i prosto mogu da kažem ovako iz prve ruke da sale jesu pune, da ima zainteresovanih, neću da pričamo ni Švilu i o takvim, tako velikim manifestacijama. Dakle, ima publike, ima sjajnih muzičara, ima sjajnih umetnika. To je činjenica, prosto to, mislim, nema potrebe da nešto posebno sada... Gitar Fest sam malo prezaboravio, takođe Gitar Fest. Da. A kažem, čitav niz mogli bismo mi sada ovde da diskutujemo sjajnih manifestacija i ozbiljnih velikih umetnika i stvaralaca. Ali na vama je, aj sad kažemo, odgovornost je na nama da upravo taj put koji je zacrtan u Nišu nadograđujemo, dopunjujemo i da budemo uporni i istrajni. Teško je se boriti, realno rečeno, u ovo vreme brzih komunikacija sa nečim što je izvan svakog ukusa. Ja verujem i mnogi koji gledaju, vidimo to na televiziji, ono, krstiš si levom i desnom rukom i kažeš, Bože moj, dalje moguće, na koje grane smo spali i kako smo, ali to je nešto nam se kreira. Pa sad još jedna kraća dopuna, znači ono malo što sam pomenula je da kažemo svetla strana Niša, ali postoji ovo što ste i sada rekli kada gledamo i mislim, da kažem, mi koji imamo delimično izgrađen ukus,
muzički se čudimo i tako nekad i zgražavamo. Nije dobro kada šetate gradom, pa to čujete iz nekih, da kažem, važnijih... Na samom mestu, sama lokacija zapravo ne bi trebalo da forsira... Mislim na centar Niša. Mislim na centar Niša, uži širi centar Niša. Znam gde je tačno. To nije dobro. To nije lepa slika grada. Imamo sve više stranaca. To mislim da smo svi svedoci ovako u svakodnevnom životu, što je lepo i ohrabrujuće i pozitivno u svakom smislu. Ali ti neki momenti baš nisu. Pa ja sam registrovao letos dva momenta koja su onako bila, dva trenutka koja su bila, to je izlazi sa festivala i sada Nišvila i sada od Midnight Stage-a da ide jedna elektronska muzika do najraznovrsnijih muzičkih pravaca i pređeš most i čuješ cepaju narodnjaci. E, ali ne narodnjaci, ponovo da se razumemo, to vrlo dobro zna profesorka, postoji naša lepa, tradicionalna, narodna muzika, obojena onom divnom harmonikom, našom dvojkom, što je folklor i što treba da negujemo, kao što Amerikanci neguju njihov country, tako i mi narodnu muziku. Ovo je sublimat svih mogućih pravaca, ja ne znam kako to se prokomentariše, ta muzika moderna, ne znam kako to, zaista ne postoji reč, turbo folk, pa turbo folk je to i prevazišlo. Dakle, nešto što je katastrofa. E, ja mislim da je to ono što na neki način, jer uz tu muziku, nije samo muzika, to je pokret jedna po znacima navoda kultura koja za sobom nosi i način života i oblačenja i neke norme i stil života i odnos života. Prema vrednostima u životu. Tako je. E, ajmo još o nekim stvarima. Umetničko nasleđe, savremeno stvaralaštvo. Bogato je naše umetničko nasleđe, ne kao u Nemačkoj i na zapadu, ali svakako mi imamo razloga da se ponosimo, jer je tu Mokranje Hristić i niz savremenih kompozitora. Tako je. Pa imajući to u vidu, a s druge strane imajući u vidu inspiraciju, čestu inspiraciju umetničkog nasleđa za nastanak savremenih kompozicija, mi smo, tako da kažem, tematski proširili. Dakle, umetničko nasleđe može biti tema za sebe. Ima radova koji tretiraju samo pitanje umetničkog nasleđa. Ima radova koji tretiraju samo pitanja savremenog stvaralaštva, ali na našu sreću tu su i radovi koji zapravo su koncipirani tako da obuhvataju elemente umetničkog nasleđa u savremenom stvaralaštvu, u konkretnim kompozicijama itd. Inače, tematski radovi su od muzike u doba prvih Nemanjića, pa do savremene muzike. Još sad nismo ništa, bravo. Tako je, imamo na skupu kolege sa Filozofskog fakulteta, istoričare, književnike, filozofe, estetičare, muzičare, umetnike svih profila zapravo. Tako da su teme raznolike i pristup umetnosti, kako bih rekla, je različit i verovatno su svakoj svoje oblasti našao neku inspiraciju. Naravno, imamo i radovi koji tretiraju pitanje ukusa, odnosno obrazovanja ukusa. Da, kaže ukus, to on voli i to voli. Pa pitanje je šta mu je kao vrednost... Sve je to vaspitljivo. Vaspitljivo, tako je. Ja često pominjem u ovom programu, draga profesorka, onu anegdotu kad smo mi bili klinci, kako su nam ukus kreirali? Pa tako što smo gledali crtaće u kojima je klasična muzika, Tom i Jerry, Mornar, Popaj, ja ne znam sam... Klasična muzika čista. Tako što smo mi hteli, ne hteli u osnovnoj školi, morali da idemo i u pozorište lutaka, i u narodno pozorište kasnije, i u simfonijski orkestar, ono, barem nekoliko puta godišnje. U prepodnevnim satima simfoničari imaju probu, a ono, puna sala, deca slušaju i znalo se da mora bude tišina, nema šaputanja. Nastavnici i profesori bili autoritet. Moramo da krenemo od nečeg. Mislim da imamo, hajde kažemo, još mnogo više šanse od ostalih krajeva Srbije da nešto promenimo, da se vaspitavamo, da se učimo. Ok, moderna muzika, pop, rock je nešto što je, jel da, tu oko nas, što svakako volimo i slušamo. To je sasvim prihvatljivo. Ali, sasvim prihvatljivo, ali postoji nešto što jednostavno moramo, zbog nas sami, što je stvar opstoje kulture. Tako je. Da znamo najveće kompozitore, barem naše i one koji su... Upravo tako. Da, pomenuli ste Rusa koji će govoriti sutra. Ja kažem, Čajkovski je čudo. Taj slovenski sklad nota, on je onako od tih svetskih klasika meni onako najdraži. Za kraj, draga profesorka, još jednom da ponovimo,
ono što je meni jako važno i na čemu insistiram, to je petak, 20 sati, sala Fakulteta umetnosti, ulaz je besplatan, pa ako niste do sada imali prilike, neka ovo bude prva prilika da odete, to je iza Niteksa, odmah svi znamo, tako je, velika tako sala. Je. Nećete, 2A, je li tako beše? Janževačka 2A. 2A, ne može, i po broju sam. 20 časova, tako je. Dobro, a sutra. Želim da, profesorka, bude sve kako ste isplanirali. Hvala. Da ono satnica bude ispoštovana, da gosti budu zadovoljni, da iskoristite priliku gosti iz Grčke, Rusije, do prestonice, oni već znaju, povedete malo po ovim muzejima da vide, malo ispričate. Tako je, svakako. A i niške kafane da obiđu. A mi ćemo u nastavku programa, zahvaljujem još jednom, da najavimo koncert našeg prijatelja, čoveka, umetnika sa kojim se ponosimo, Nenad Vasilić, 28. oktobra u Narodnom pozorištu drži solistički koncert. Nenad Vasilić je gostovao par puta sa Mirom Meduljanin. Sad ćemo da gledamo njihov nastup sa zagrebačkim gudačima u prepunoj sali Kulšiću u Zagrebu. A Mira Meduljanin, tamo vidjet ćete Nenada Vasilića sa kontrabasom, našeg niškog umetnika, i kako to zvuči kada oni sviraju i pevaju Azru, ako znaš bilo što, jedan veliki hit iz 82. godine sa albuma Filigranski pločnici, je li tako, profesorka? Ja, da. Tako je, tako je. Muzika koju smo mi slušali u to vreme. Ovo sjajno zvuči. Vidjet ćemo i pozdravit ćemo Nenada Vasilića 28. oktobra. Evo kako je to bilo u Zagrebu.